Da li smo su od sebi uglavnom, evo. Eto, ljudi, malo se šećemo do konzuma i nadu, sad ću vidjeti kaj bi Gordana htjela. Da pripravimo ujedno i na rođendan. Tak je. Ništa, bit ćemo doma, u toplom dosta je hladno. Eto, puštaju nas. I kaj drugo reći? Oni nije što pitite vam. Zato tako što vas nije izbacilo vam. Budemo. Kupit će se. Napravit ćemo jedan lijepi video. I dobro. Ovo ćemo izreklamirati. Eto. Kažem, možemo još pogledati. Ali kažem, ne. Ma znaš kaj, evo, relativno to je sad tak kak je i to je ono vidio. Desilo se to kad desilo ne nadajući se. Da mi je to neko priča, ja bih mu rekao da... Ja bih mu ište rekao. Da je debilan. Da je čovjek debilan, ne bih slovo se. Sve gore. Čekrvno da mi je kamera mutna. Samo malo ljudi. Eto da. Ljudi, izgleda da je mi kamera bila masna, pa zato se ne vidimo. Ali eto, ja sam to odmah primijetio. Riješio? Ja, riješio sam. I još malo češće. Moram s onim. I tako, ljudi moji, dragi, šta, eto, malo se šećemo, ne znam kaj će Gordana raditi, rekao nam napravila je najavu video, valjda će to raditi. Ne priču palačinke napraviti, onda ćemo vidjeti za ovo drugo ili ovo drugo treba malo duže da stoji, jer je treba, i to na toplom treba biti, treba za tijesto i dizati sve skupa, tako da moram biti kako treba. Da. I dobro miješano i sve. Tako da ćemo onda to malo... Idemo od... malo jednostavnije prema težima jelima. Pa dobro, nije ni jedno ni drugo teško, ni peće. Pa nije, da. Samo što za ovo jedno treba malo čekati da se... Da. Pa treba, da. Treba. Čeka da se... Ukvasi tijesto. Da. I treba bi dobro, jer ako je brašno, ako ga dobro ne razmutiš, onda zna raditi probleme u ovome. Da. Onda ti se pojavljaju grudice. Znam. I svašta nešto. Joj, sad smo bili u konzumu, trebali smo kupiti ovo. Koga? Papirnate ubruse. Nisam se ovdje sjetila. A gle, ne znam jel ti ja smijem karticu da to ne bi. Tako da ono. Tako da, kažem. Gledam, možda ga sunce negdje nađe. Vidim da je ona od jučera, od sinoć, ona crvena, tamo. Pa... Nisam ni dalje od tuda išli, tu smo negdje, tamo smo još prilazili van zebre. Sjećaš se da sam ti govorila prilazili zebre? Čekaj, gdje smo mi uopće, koja je ulica? Evo, tu smo, pod našom ulicom.
Nemremo se sad pomoći. Desilo se to kaj se desilo. Bože moj. Desilo se to kaj se... Kaj je be? Ništa, gledam da ne bi se negdje od dana nekakav odbisak pojavio da bi možda bili ključeni. Da. Kak se ono kaže, izgubljeno nađeno. Ali to se nama ne ide na ruku. To nama na ruku ne ide. To nama na ruku neće ići. Tako da ovdje. Moramo paziti gdje skrećemo. Da opet ne odamo. Ole! Ništa drugo, baš smo malo prošetali. Pa jesmo, da. Lijepo je vani sunce i to. Prvo ti ne toplo, mogu reći. I možemo čak i grijanje zapi, zagasiti. Zada. Trebali smo mi sve roknuti. Preglova jučer i to izbić. Sad i god budemo ovako u apartmanima, ne želim više. Drito, preglova ću roknuti. Sve pa nekma košta i 10.000 kuna, ali će imat živce na miru. Jer ovo... A i oni su mi malo veće, da mi mogu zarezati na ključu. Mi smo tu. Da. Vidjeti, vidimo se u apartmanu. Da, vidimo se u apartmanu.